Hvala lepo. A ostaćeš samo za kraj, voliš sport? Pa ne. Voliš, ajde voliš. Slušaj, gledaj ovo, sleš, gledaj ovo. I za kraj emisije, evo šta može Inat, ali i znanje. Reč je o nesvakidašnjem fudbalskom podvigu na kupu utakmici Hajduk Vojvodina. On je odbranio 4 penala i dao pobedonosni gol. Ajde gledamo zajedno. Odavno nije tajna da se baš na kup utakmicama ponekad dešava da David pobedi Golijata. Prošle srede, poslednje plasirana ekipa prve lige, Hajduk sa Liona, izbacila je iz daljeg takmičenja Novosadsku Vojvodinu. Ta priča ima i svog junaka, kojim se život potpuno promenio. Jednostavno ti 2 sata mi je zaista promenilo život i ja ne mogu još da verujem šta sam uradio kad gledam. I dan danas mi zvoni telefon, svi me zovu, čestitaju, gde god da me vide na ulici, kuvari, pekari, znači gde god da uđem, to je stvarno sam oduživljen. Možda mu za veliki uspeh Hajduka pripadaju najveće zasluge, ali su svoj doprinos dali članovi stručnog štaba, svi igrači, ali i fantastični navijači koji su uz njih i u dobru i u zlu. Iskidali smo se 7 igrača, malte ne povređeno, kao i ja, kuk mi je crven, plav, promenio sve boje, ali vredi, zaista vredi, izbaciti jednu Vojvodinu koja ima toliko reprezentativaca i koja ima toliko igrača koji su igrali, što se kaže, na stranstvu i preko, i to je stvarno senzacija za naš klub. Igrači Hajduka u čudo su verovali i pre meča. Dodatno samopouzdanje dobili su kada je njihov golman odbranom prvog penala obezbedio remiju u regularnom delu utakmice. A kada je krenula penal serija, stekao se utisak da je nesavladio. Igor Kojić odbranio je 3 udarca sa bele tačke. Ovako je bilo to, bio je odlučujući penal, mislim da je bio 6. Ja sam uzeo, mislim, on je tražio od mene da šutne penal i ja sam preuzeo odgovornost, rekao sam ne. Ja sam promašio penal. Toliko mi je bilo poraslo samopouzdanje da sam i posle 3. obranjenog penala teo da šutiram, međutim igrači mi nisu dozvolili. Ja sam rekao sledeći koji odbranim, ja uzimam da šutiram, to nema dalje. I odbranio sam taj 4. penal, nisam razmišljao ni sekund, bukvalno uzao sam loptu, stavio je na tačku, šutnu i toliko sam bio siguran da nije bilo ni 1% u mojoj glavi da ću ga promašiti. Istraživanja i teorija kažu da su šanse golmana da odbrani penal veoma male. Međutim, Igorovi treneri tvrde da za uspeh postoji tajni recept. Pa za početak, to što svaki golman ima, dobija rađanjem osjećaj inteligenciju golmansku, osjećaj golmanski, volju za radom, ljubav prema fudbalu, prema golmanskom zanatu. A onaj mali deo, onaj i najvažniji deo, to ćemo da ostavimo kao Igorovu i moju tajnu. I ja se nadam, ako nastavi, ja bi ga najređe vidio u Crvene zvezde, mislim. Ako postoji mogućnost i saglasnosti kluba i njegove volje. Mladi golman Hajduka sada najviše želi da njegov tim izbori opstanak u ligi. Svi trenutni planovi vezani su za Hajduk, a posle, ko zna, ukoliko i dalje bude branio kao protiv Vojvodine, pozivi velikih klubova samo su pitanje dana. I slušajte sad, izvoli Milice. Gledali ste Beogradsku hroniku. Doviđenja. Doviđenja.